sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Srbije rekao je da se njegova porodica bori sa svakodnevnim napadima koji se upućuju ne samo njemu, već i njegovoj porodici. Malom sinu još ništa ne objašnjavam. Za njega su rekli da mu treba sprečiti bekstvo iz zemlje i govorili su da je hologram. Što se Daniela tiče, da, a Andrej kaže samo da je video i razume. Dovoljno je odrastao čovek. Danilo bi inače drugačije reagovao da ih negde sretne i da nema na umu činjenicu da bi time naštetio i ocu i sebi. Vodiće računa da se nešto ne desi, ali njemu to najteže pada, rekao je predsjednik. Nije moja majka dužna da ovo trpi, ali svi drugi jesu. Ja sam njima uništio živote, brat je pristao to, odrastao je punoletan, on je član stranke, pristao da bude u mojoj senci, da se nigde ne pojavljuje. On je čovjek završio ekonomski fakultet, mogao je da bira posao. Moji otac i majka i deca nisu birali ovo. Uostalom, džabe im sve psovke, da samo oni vide kako moj najmlađi sin zagrli televizor kad me vidi, rekao je Vučić.